Daj, Đuka, ti si tak i tak zrela za plastičnu operaciju. Daj, molim. Neki ljudi dobiju kozice, ali nemaju toliko po licu. Vidi mene, ja najviše imam. A ja sam čuo što je pacijent stariji. To su simptomi gori. Se ti, Đuža, možeš oprostiti za život. Se može. Imam temperaturu. Jebog te i ja. Jel? Mm. Joj, daj, Biba, daj me da maži s onim puderom. Namaži se sam! Biba, ajde neki aspirin i vodu da snizimo temperaturu. Ma daj, ja sam isto žena, daj mi limonadu. Napravite si sami! Kako ću s ovim, kako? Boli me, briga! Da ne sam gore, molite, počeškam po leđima. Hoćeš da te počeškam s drot kefom, vole jedan? Shit. Ferk! Fruk. Fruk! Ubit ću vas! O, šefe, učinile biste me uslugu. Ne znam.